sindikata medicinskih sestara i tehničara, hteo bih da izrazim veliko zadovoljstvo što smo danas ovde na ovom istom mestu u velikom broju. Ono što bih želao da naglasim, pošto su ovde uvaženi kolege pre mene, odnosno sindikate, objasnili sve što treba se zna, samo bih hteo da vam se zahvalim još jednom na tome što ste bili izuzetno strpljivi nekoliko meseci i duže, što ste zahtevali od nas, predstavnika sindikata, da organizujemo štrajk još mnogo, mnogo davno. Pokušavali smo u cilju interesa zaštite naše ustanove, koja je naša matična kuća, da ostane sve u ustanovi i da ne sazna javnost. Međutim, ovo nije bilo moguće. Zbog toga, znate naše sledeće korake kao i vaše, mi se zaustaviti nećemo. Hvala.